Evo, mi smo odavde negdje došli. Ali smo shvatili da nam put mnogo brže prolazi kad se svađamo. Znate kako, veoma smo zauzeti. Koji ćemo film večeras da gledamo? Prošle godine smo snimili toliko materijala da nismo znali šta da radimo sa njim. Ideja je bila da snimimo samo putovanje biciklom, međutim mi smo krenuli da snimamo bukvalno sve. I tako smo došli i do ovog videa, a to je video o 4 mini putovanja po Srbiji i u 4 različita godišnja doba. Evo je jedna kuća. Daći kuća. Daći kuća. Daći kuća. I ovo vidi kako se raduje. Desi. Podesi. I ovo ima i drugara. Ti došao, a? Eee. Se svađati. Ja. Ćemo da se družimo. A ćemo? Vidi, on bi da ide s nama da se šeće. Idemo, a? Me trošti. Što kad vam kažem nešto? Vidi, fino. I odmah kod drogi. Mora da reka ženkica. A ne idemo tamo? Pa idemo na vodopad. Aha. Sad možemo van. Dobro. Jesmo osvojili ljuti krš. Ljuti krš nije bio toliko ljut na nas. On to kuca ide s nama ceo dan. Prati nas. Brine se da... Kuca nam je pokazala putanju. Ona sve stane. Kada mi stanemo, stane kuca i brine se za nas. Imamo ovdje čigulj koja se povećava. Ali si stavila peč. Da, pa vidi se. Pratiš samo ove crvene prste. Sad idemo da vidimo vodopade i maštamo kako ćemo da pijemo kafu. I da jedemo neku palačinku možda. Ne bi bilo loše podeliti. Da podelimo? Pa 2 porcije. Da podelimo 2 porcije jedno. Čekaj da se umijem. Evo mi se spuštamo dole, odande smo se spustili i idemo polako ka dole. I dalje se spuštamo dole, idemo ka vodopadima. Ako ti vodopadi uopšte postoje. Se čujem? Evo ga vodopad, nešto je mali, ja sam očekivala veliki vodopad poput Nijagarinih vodopada. I sad da vidimo da li ćemo uspjeti da se spustimo. Gdje je kuca otišla, čoveč? I spremamo se da krenemo na veliku plećku. Odnosno na velika pleća. Nemoj zaboraviš naočare. Evo i deponija. Pored staze za šetačke staze. Deponija. Pa nisu ovo ilegalna deponija, ovo ti vetar odnese sve. A pogledaj ovo na šta liči. Čekaj da se po neku pleću. Ne mogu sad da zimi.
Ideš kod Balvana i odlučeno ti je 3000 dinara kilo. Kad uđemo u šumu pa da snimamo kao ono Evil does not exist. Čistoć snega. Moramo da požurimo, iza nas je neka ekskurzija. Dešmo. Hajde, dragi, ubrzaj tempo. Ne mogu posle onog doručka, omastila sam se, ovo je najbrže što mogu. Časovničar. Časovničar. Satar. Šta kažeš, juče nema žive duše? Da. A danas jedva, znači, mora čekamo red da se popnemo gore. Uživo sa lica mesta. Uživa sa lica mesta. I evo, pucam ovu jaknu u buku. Ali sad kad uđemo na vrh, sad ću se smrziti. Sad kad nam se raspiči vetar, bit će jeben. Idemo tamo. Stigli smo na jedan vrh. A sad imamo još 2 km do drugog. Je li tako, Rogi? Da. Pa nije 2, 1,5. 1,5. Malo je oblačno, ali je okej, lepo je. No dobro, nema kiša. Da. Idemo ka velikoj pileći. Sreća, nije blato. Evo kakav pogled imamo dok se spuštamo. Mnogo je hladno, duva vetar. Ali je fino. Ovo 12 sati, drago. Pa dosta mi je već šetamo, 3 sata. Pa mi 2,5, 2,5. Već 2,5 sata šetamo. I prošli smo pored žičare. Žičara radi samo vikendom trenutno, zato što nema snega. I stigli smo na veliku pileću. Wow, baš je lepo. Baš je dobro. Ovi vidikovac je možda i bolji od... Možda i bolje od tamo. A tamo smo bili. Ćemo nazad, a? Ladna sam. Okay, let's go. Hoću pljeskavicu. Maši. Ajmo na pljeskavicu. A kako kad tata ljubi Idemo, malo se vozimo vozićem, divčim barkom. brmocka. Imam 200 sam. Ja vam ovako, koliko ste dali? 1000, jel? 1000, da. E, to je to? Da. To je to. Napolje je užasno vreme, ali kažu da neće padati kiša. Krenuli smo! Kaže ovdje desno kao može da se vidi. Si siguran? Ne možeš? Tu vodu ovako skupljaju. Ja se malo zadihala. Spušta se neka magla. Sprema se. Oluja! Mnogo lepa staza, ali ima utabana mala stazica i ima ovaj oznaka kao crvena na drvetu, tako da smo na dobrom putu. Trebalo bi prvo da dođemo do nekog manastira. O ne, je li to ona osječenica?
Idemo prvo do crkvice, a onda idemo na Kraljev 100 i pa se vraćamo nekim drugim putem, ili tako? Ne znam da li će se išta vidjeti kad dođemo na vrh, zato što je jako se spušta magla. Spustila se magla. Pa ovdje ima dosta kućica. Dom ovdje gleda, ništa se ne vidi. Čovječe, ništa se ne vidi. Ovo je Kraljev 100. Ne, Kraljev 100 je lijevo. Namestila sam cipele, sad možemo dalje. Wow! Eno je skijaška staza. Samo neka pećina. Gdje? Ne tamo samo neka rupa. Gle stvarno, vidi. Ne mogu da zoomiram više, ali na kompu će se zoomirati. It's a cave. I stigli smo u civilizaciju, sad smo naručili kaficu. Less mučkalica, tako. Mučkalica. That's what I like, man. Da jedem neko jako meso. Oveče, sad kad smo se najeli, kad smo se išetali ovoliko, sad mogu da kažem da mi je bilo super. Joj, baš smo imali smo vremena sve lepo da obiđemo. Da išetamo skoro sve staze i baš je bilo lepo, znači. Koji? Morat ćeš novi telefon da mi staviš Vrnjačku banju. Kapiraš? U Vrnjačku banju. Došla sam u zimskoj garderobi, a ovdje je 27 stepeni pa sam kupila bluzu, ali baš kvalitetna i lepa. A mene je zveknula rampa po glavi. Nadam se da nemam neki potres mozga. Tu mi je baterija razorna i prolaz aparat. Municija. Kupili smo mali ćup. Mali ćup sa magičnim trikom. Dobro. A dobro, ono je više vejz. Baš je Odlično lepo. stoji. Prelepo. Si zadovoljna? Joj, ja sam baš srećna. Sad idemo u lavirint. Idemo u lavirint. Pobegla sam. Si izgubila? Aha. Ajde, nađi put do mene. Ajde, pa dođi ti do mene. A je? Hehehe. God. Da, baš se lepo vidi. Sada ga pustim. Evo, ulazimo u japanski vrt. Torzo. Dobar ja. Moram ja da započnem. Ajde.
Njam, njam. Bum. Tu sad prijatelj, eto, pa Ćemo negdje na kafu. sad može kao. Imali smo malo trash partiju uz kolačić. Rogi u njegovom klasičnom stilu. Prsluk i košac. Ovo je kao na vašarištu. Da. Idemo sada se proštamo. Pa ovo je ovaj most, čekaj da ga snimam. Most ljubavi. Juh, ko je ovo? O ne, zove me Peka. Evo, šta je bilo, Peka? Kad ćemo se vratiti? Evo, sad ćemo još malo. Jedno oblačno jutro u Vrnjačkoj banji. Odjavili smo se za doručak palačinka. Pošto to je Strašno. najslađe. Samo Vukopovo naselje je kuća od Đure, ja sam iz škole do Trmbasa, nigde jedna kuća. I Rogi je rekao, Rogi me ubeđivo da ne ponesem jaknu sa sobom. I rekao je, evo, ako ti bude hladno, ja ću da idem po jaknu. I posle 5 minuta meni je hladno. Sad on mora da ide po jaknu. Mi smo jezero ne. Ipak tamo, da li će juneći ribić i sač. Juneći sač ili ribić. Idemo mi na juneći sač. Evo koliko sati već je. 11:34 već je počelo razmišljanje o ručku, pripreme. A meni muka, bo. I ovo meni se spava. Kao bajagi. Što se vozimo na zliče? A ovo si ti radi? Znaš da ima ljudi koji se kupljaju ovo? Kuva se kafica. Izašlo je sunce. Evo nam ga drugad jedan. Leo, šta radiš tu? A šta je ovo XX? Ne radi žičar? Evo tamo smo se parkirali i krećemo na Midžor. Idemo da ski bife plaže. Dobro, to može da bude kolima, ali ajde. A gdje je ta plaža? Idemo pre nego što je naći sunce. Da. Malo dobro duva vetar. Da bude razvladit će nas. Za sad je okej, nije ono previše toplo, ne znam koliko stepeni ima.
Jel treba levo ili desno? Kuća, evo ova kuća nam je nešla na putu pa je pila vode iz moje ruke. Joj, da vidi ga. Evo ga, imunošot, Bademov puter, još 2,5 km do vrha. Koliko smo prošli, nemam pojma. No 5 km. A ostalo je da se popnemo još tamo gore, još kilometar i Evo ga gore. do vrha. Sad nema nazad, je biti. Tamo Nema je nas. auto. Da. Kako je Donja lijepo šetala danas, vidjeli joj. Vidjeli joj lijepe nogice. Iz ove kućice smo mi došli. Eno je tamo u šumici, eno ga babin zub. Evo nas sad ovdje. Se crkve, penjemo se. Pašću. Još malo, još 100 metara, a? Ovo je najviše u životu što sam se popela, čak ja mislim da je više i od Durmitora. Evo ga i dokaz. Midžor, 2169 metara. Prelepo. Ti bre! Našao je neku vodu, gledaj sve ovo mokre šape. Gde? I konačno smo stigli. Vidim šta kažeš, je bilo teško. Dobro je bilo. Lijepo je bilo. Sad idemo na ručak i idemo dalje. Nije previše naporno. Jedino za obuću je naporno što... Nizbrdo. Kad ideš nizbrdo pa ti prsti pa ti bole prsti, ali... Zato su dobri štapovi jer se osloniš na štapa. Pa da, zato treba da uzemo štapove. A kad god su bili u Lidlu kao pa ne znam. Šta će nam? Čim dođem kući kupujem štapove. Samo razmazno. Kuću, čau! Završi po Italiji. U opasnom liftu. Idemo, doručkovali smo i idemo sada na Bukolju. Stavila sam tripod pa ćemo malo da snimamo. Stazu zdravlja. Na stazu zdravlja idemo se prošetamo.
Na vrhu ima neki restoran, kafić. Imam 50 slojeva odeće na sebi, sad ću da krenem vjerojatno jedan po jedan. Jel ovdje biš? Ovo je početak staze. I a ja ponovo ceg. Nisam pala nikakvu torbu kao rano. Navčar, a? Na glavi si ti? Evo vi koji je odmah uspon, a? Pogledaj koliko je sati da vidimo kad smo krenuli. Stačno 10. 9:56. Gle, stvarno. 9:56. A, mi počinjemo uspon na najveću planinu. Jel ima ovdje medveda, Rogi? Imaju. A? A kaži mi, jel idemo dobrim putem? Ovo je kao staza zdravlja, u stvari je staza mučenja. Se mučiš, ne? Nikad ovi se ne sjetimo da kupimo te sapove. O, nestala je kuca. Vidio sam to i dole u gradu. Staza formirana je 33. godine i od tada služi kao staza zdravlja i rekreacije. Dužina staze je 2050 metara do lovačkog doma. Vrijeme prelaska je 1 sat laganog hoda. Staza nije zahtevna i pogodi staza je jako zahtevna i pričaju da je teža od uspona na Mont Everest. Zabranjeno je ići ako vam doktor nije dao lekarsko odobrenje. Ovo je ekstremna staza zato što pada kestenje na glavu. Minimum, kaže, mora da osvojite 3 veća vrha u svetu da biste počeli da... K2 je ono... K2 kažu da je za ovo ništa, kažu. K2 mora doneseš ovdje na ulaz. Pratite naše markacije, kaže, veoma opasna staza. Veoma opasna staza, sat i po laganog, to je sat vremena laganog hoda, ali pošto smo Rogi i ja ćemo baš lagano da idemo, mi ćemo da stignemo za nekih pola sata, tako. Jo, baš je lepo. Ja sam mislila sve vrijeme će onda asfaltiram put, ali nije, baš je fino. Samo ti polako. Evo ovdje kad stopi sneg, onda ovdje prolazi vjerovatno voda. Pa se skuplja tamo negdje dole na kuću, ono direkt. Ali možda. Vidiš i ovdje se. Pa lišće. A. Treba se posle spustiti, da? To će biti teže. A dobro i ne žurimo ni. Čim nema sunca. Dobre staze. Sviđa mi se. Jo, kako je jutros bilo odvratno kad smo ustali oko 7. Ništa se nije vidjelo, rekao, piši propalo, nema ništa od šetnje danas. Međutim, mnogo lepo sad. Evo ga kamen vulkanskog porekla, vidi? Što, stvarno? Pa zato su rekli da ovdje su kamenje vulkanskog porekla. Evo ovaj kamen, vidiš? Možda su to stavljali na stazu samo. Možda, a možda i ne. Vukulja je planina vulkanskog porekla i predstavlja jednu od rijetkih lokacija u Šumadiji koja ima dokaze o nekadašnjoj vulkanskoj aktivnosti. Pre više miliona godina, u periodu kasne tercijarne epohe, Bukulja je bila aktivno vulkansko područje. Tokom ovog perioda magmatske aktivnosti su oblikovale pejzaž, ostavljajući za sobom različite tipove stena i minerala koji su danas vidljivi na površini. Evo, mi smo pronašli crveni kamen i kaže da postoji mogućnost da ima oksidisano gvožđe u sebi. Tako da kaže... Pa onda jeste to sigurno jer baš je crvenkast. Tako da, eto, to je to. Bolu mi leđa. Boli te leđa, še da nas je brat? Šalim. Ide se vamo. Ja moram da skinem nešto sa sebe. Evo, popeli smo se na vrh.
Evo je osmatračnica. Ne znam sad da li ovdje može gore da se popne. Još malo do vrha. Wow! Wow! Još! Sad imamo snage da lepo polako idemo ka dolu. Baš smo, bukvalno smo krenuli na vrijeme kako treba i stigli smo taman u idealnom trenutku. Da. Evo, mi smo izašli sa staze, baš smo fino prošetali, onako lagano šetnica, nekih 100-200 metara do kola i onda idemo dalje. Ja mislim da ćemo stići i malo u pećinu. Snimimo malu pećinicu. Idemo da snimimo pećinicu.